još malo, pa, pa je prvi džin završi. Ekipa koja vodstvo je već na trećoj bovi i onda idu vanka oko bove od starta i tako tri kruga se voze za kvalifikacije. Opa, vidio. Evo Hugo i Pinokio u borbi. A taka će ga poštuno. Kako gledam. Bogu i Pinokio se bore, ali Diablo pomalo za njima se provlači. Evo na je Fortuna Makarska u prolazu, minjaju se Idra,